Na oko 200 kvadratnih metara u prostoru desno od svečanog ulaza u gradsku kuću u toku su radovi na adaptaciji objekta bivše suvenirnice u njenu buduću novu namenu, turistički infocentar. Ideja o premeštanju infocentra aktualna je već nekoliko godina. Turistička organizacija je od grada prostor dobila na korišćenje i radovi su mogli da počnu. Mi smo pre par godina uradili projektno-tehničku dokumentaciju za sanaciju i adaptaciju ovog objekta bivše gradske suvenirnice u novi turističko-informativni centar i možemo reći da smo sada ušli tek u prvu fazu radova koja je finansirana od strana Ministarstva turizma, telekomunikacije i trgovine u vrednosti od 3 miliona dinara. Naše učešće je negde oko 600.000 dinara. Prva faza radova se odnosi pre svega na grube radove, najgrublje radove koje su u samom objektu. Novi informativni centar će na jednom mestu gostima našeg grada nuditi sve potrebne informacije, ali i dodatne sadržaje, što će upotpuniti turističku ponudu. Inače, predviđeni kao gradska biletarnica, imaće svoju salu za projekcije, naravno infopulteve sa mnogo većim kapacitetima, isto tako suveniri, novi suveniri će se moći kupovati ovde u infocentru kada on bude otvoren. I kažem, definitivno svi turisti koji će dolaziti u naš grad, a i naši sugrađani, imaće jednu kvalitetniju uslugu u smislu primarne turističke infrastrukture i onoga što je svakako najbitnije kada neko dođe na destinaciju. Prvi kontakt koji ostvaruje u većini slučajeva, pogotovo strani turisti, je svakako infocentar i zaposleni u infocentru. Za ceo projekat potrebno je 15,2 miliona dinara. Kako sagovornik dodaje, nadaju se da će u sledećoj godini uspeti da obezbede preostalih 12 miliona, kako bi do kraja 2022. godine infocentar bio završen.